Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas ćemo spremiti jedno jako lepo i ukusno jelo koje ja ne znam zašto do sada nisam nikada snimila. Obično bi pravi moja mama, pa verovatno iz tog razloga. A zaslužuje da bude na ovom kanalu i mislim da će vam se mnogo dopasti i da će se vaš stomak posebno obradovati. Kao što ste vidjeli, na početku sam uzela jednu glavicu crnog luka i crkala na jako sitno, sipala vrlo malo ulja i stavila da se luk dinsta. Dok se luk dinsta, upotrebit ću 500 g pilećeg filea koji ću da iseckam na srednje kocke. I sada ovdje, ukoliko nemate piletinu, svakako možete koristiti neko drugo meso. Isto tako možete koristiti i mleveno meso, zavisno od vašeg ukusa. Ja ću sada meso da začinim kako bi primilo ukuse. Jedna velika supena kašika vegete i ovdje ima malo začina za piletinu pa ću dodati ovako odokativno i vrlo malo ulja pa ćemo to sve lepo da sjedinimo da meso, kažem, upije začinom. Kada je luk ovako blago zapoklastio i postao mekan, unutra dodajem meso. Vatra neka bude nešto iznad srednje, ne previše jaka. Lepo promešajte i ukoliko vam je potrebno, a meni jeste, dodajte ovako vrlo malo vode. Tek toliko da biste ovo meso mogli sada da prodinstate sa obe strane, da lepo porumeni i sve već tako lepo miriše. Dok se dinsta meso, spremam povrće. Ovdje imam 2 krompira, jedan je malo veći, jedan je malo manji. Iseckat ću ih ovako na neke kocke srednje veličine. Pošto je ovo zdraviji ručak, nećemo praviti zapršku, pa ću iskoristiti oko 200 ml paradajz soka. Baš volim ova mala pakovanja, ali pošto sada već imam neki koji sam već načela, onda ću izmeriti. Sipajte preko mesa, pa onda još dodajte i ukupno 600 ml vode. Za početak potrebno je ovako lepo da pokrije meso. Još ću malo da pobiberim po ukusu i da sve zajedno promešam. Pored krompira koristit ću i oko 3 šargarepe koje ću da iseckam ovako na malo šire kolutove. Možete koristiti i više šargarepe, ali s obzirom da ja koristim i krompir, mislim da će ovo biti na ovu količinu mesa sasvim dosta povrća. Ovdje imam jedan mali zelen, pa ću njega da iseckam na sitne kockice i dodajemo i povrće unutra, kao i krompir. Sve lepo promešajte i ovo je stvarno jedan jako fini ručak koji ja obožavam i kada se prezasitim onako nekih drugih nezdravih jela, ovo mi dođe baš jako lijepo. Kao što vidite, ovdje sam dodala sada paradajz pire, vrlo malo za miris i za ukus i da lepo zagusti. A ako nemate, slobodno izostavite, dodajte 50 ml vode manje i bit će sasvim u redu. Ovdje sada imam 600 g kupusa koji ću da ovako iseckam također na neke kockice, ovako malo krupnije, bit će sasvim ok za ovo jelo. Pa ćemo dodati i kupus unutra. Ja sam veliki ljubitelj kupusa i volim da spremam kupus. Ovaj sa piletinom je posebno ukusan i kažem opet, ne znam zašto do sada nisam snimila. Preko kupusa sipala sam tačno 450 ml vode i meni će to za ovaj ručak biti dosta tečnosti. Vi ćete vidjeti ostatku videa, pa svakako prilagodite prema vašem ukusu. Ja volim da ovaj ručak ne bude previše gust, već da dobijemo kao nekakvu finu čorbicu. Pokrila sam i tako kuvala nekih 25 minuta. Nakon toga dodajem još malo paradajz pirea po ukusu. Vi možete malu kašičicu crvene paprike i sve zajedno promješajte. Sasvim je lepo sačinjeno. Kuvamo sve na temperaturi jačoj od srednje, ali ne mnogo jače, znači nešto iznad srednje kako bi se lepo skuvalo, ali ovom ručku zaista ne treba mnogo. Ja ću odgore pred sam kraj da postoje malo suvog peršuna, bilo bi lepo da imate svež. Sve ćemo promiješati. Ovaj ručak se kuva tačno 50 minuta sa dinstanjem mesa. Naravno vi pratite kada omekša povrće i meso, onda je
ručak gotov. Tako se lijepo ugustio bez dodatka zapraške i stvarno je izuzetno lijepog ukusa. Pa se nadam da ćete ga isprobati. Javite mi utiske. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno.